uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu V. Ovo je slovo V. V je prvo slovo u reči voz. V. Voz. V. Vaga. V. Vuk. Ovo je V. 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 Ovo je V. Slovo V. Ovo je V. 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 Ovo je V. Slovo V. V je 28. slovo abecede. Kada izgovaramo glas V, spustimo gornje zube na donju usnu i kažemo V. Ovo je V. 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 Ovo je V. Slovo V. Ovo je V. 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 Ovo je V. Slovo V. Ovo je štampano veliko slovo V. Ovako izgleda štampano malo slovo V. Ovo je veliko pisano slovo V. A ovako izgleda pisano malo slovo V. Ovo je V. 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 Ovo je V. Slovo V. Ovo je V. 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 Ovo je V. Slovo V. Možeš li da prepoznaš slovo V u ovim rečima? Krava. Sova. Slovo. Veverica. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem grad, planinu i biljku na slovo V, a vi kažite ostalo. Dakle, grad Valeta, glavni grad Malte, planina Vlašić, planina u Bosni, biljka Višnja. A sada vi kažite državu, reku i životinju. Čekam vaše komentare. Ako vam se dopada ovaj video, klik na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.